Pozdrav ljudi, dobro došli u naš novi video. Danas idemo u berbu kukuruza sa najboljim traktorom na svijetu. Šta ste mislili, mislim? Najbolji! Pozdrav ljudovi, dobro došli u novi snimak. Evo danas radimo branje kukuruza. Čiro bere kukuruz, ja radim transport jedno tamo mog traktora. Pošto ovo nije naš kukuruz, ovo samo radim transport, uslugu. Tako da, ali kad sam već tu da snimim malo.
malo dete. Najbolje dupetom, da. To je najučinkovitije. Ovdje jedan trouglić. Još ostaje transport kući, to ne mogu snimati, to je kratko, tu je blizu, a... Kući mojoj. Ima pola prikolce, nemoj komšo, molim. Pa šta ima veze, što, sad ću ti ja. Aj jebeš budal. A još nek morbe ti strese mi ono meni. Aj može, dogovoreno. Jerry, or da ti sok? Daću. Ovaj ne da. Pa nije zaslužio. Pa nije zaslužio, to je to tero prikolce. Mnogo se namučio. Jake stvari.